Hvala svima koji verno prate naše emisije i žele da pomognu u radu naše produkcije. Možete nas podržati simboličnom donacijom ili kupovinom naših proizvoda na sajtu balkaninfo.rs. Poštovani gledaoci, vi gledate intervju produkcije Balkan Info. Ja sam Aleksandar Pavković, a naš današnji gost je gospodin Milovan Bajagić, samostalni vojni analitičar. Zdravo Milovan i dobrodošao. Bolje vas našao i hvala što ste me ponovo zvali. Da. Evo, mi smo konstatovali da nema potrebe da persiramo pred emisiju, pa ćemo se tako, nadam se, i ophoditi i u jednom ovako izuzetno prijateljskom razgovoru o nekim stvarima popričati. Naravno, ti imaš, da kažemo, tu veliku prednost, zato što si ti neko ko zaista toliko zna o istoriji, o vojnoj istoriji, pogotovo da se postavlja pitanje ima li ti ravnog na ovim prostorima. Eto, makar iz onoga što si do sada pokazao. Hvala puno na komplementu, ali uvek ima, uvek se nađe, da kažem. Trudim se da što više napredem, pa vidjet ću. Da. Evo, za početak bih hteo da te pitam oko stvari koje su se desile ovde, pa ćemo onda da pređemo, jeli, onako opet malo na svet, pa opet ćemo se vratiti ovde. Svi putevi vode u stvari ovde. Kako stoje stvari? Ovde, ja sam to rekao u jednoj emisiji, mislim da sam to rekao u Aktuelnosti, ono, ovde u Srbiji je sve počelo, ovde će se sve završiti. Ma koliko to pretenciozno i prepotentno zvučalo, ali još od Vinče i najstariji kalendar imamo i mislim da smo najstariji narod na svetu i, kako bih rekao, što viko Njegoš, mi smo slamka jedna među vihorove, ali smo ta slamka na jako nezgodnom mestu i na važnom mestu, pa svrbimo neke druge, da kažemo, velike sile. Da, kod nas je mnogo toga isprepletano, evo pogotovo sada. Imali smo ovo na Kosovu i Metohiji, kako ti gledaš na to što se desilo u Banskoj, zašto te to pitam, prošlo je više od mesec dana, dva meseca, već koliko je prošlo, nije nam jasno još uvek šta se desilo, ko su ti ljudi, ko im je rekao da to rade, ko stoji iza njih i tako dalje, to su sve velike nepoznanice, ali vidimo da je rezultat takav da sada nama tamo neko preti sankcijama. Pa ja mislim da će se prava istina o Banskoj proći će još decenije dok mi saznamo, ako saznamo i tad. Jer o mnogim tajnama, nažalost, u Srbiji se nikad ne sazna i specijalnim operacijama. Što se tiče Banjske kao Banjske, kao slučaj Banjska, lično, znači ovo je moje lično mišljenje, mislim da su krive naše službe i isključivi krivci su naše službe. Zašto? I vojno obaveštajne, vojno bezbednosno i bezbednosno informativne agencije. Prvo, ako nisu, tamo ima opet da se ogradim, jako veliki broj ima časnih i poštenih patriota i najboljih ono što Srbija ima, ali ima i ovih drugih o kojima nemam lepe reči. E, to je ta unutrašnja borba između njih tamo i uvek je tako i bilo, da kažemo, kroz istoriju, kod nas. Što se tiče Banjske, pa pazite, oni su morali da znaju šta se dešava na teritoriji Srbije. Jer Kosovo je teritorija Srbije. Okupirane, deo Srbije. Ne znam zašto ne proglasim okupaciju privremeno. Oni su morali to da znaju, ako nisu znali, onda su nesposobni. Znači, ne zaslužuju da budu u tim službama. A ako su znali, a prećutali i pustili da to bude kako je već bilo i da padnu tri srpske glave, pitanje da li je više palo, onda su takođe nesposobni. Znali su, a nisu radili u korist države. Znači da su neke više radnje u pitanju, plus umešanost stranih službi, koje su takođe znali za to, a kojima nije u interesu nikakav prosperitet Srbije, već samo nezadovoljanje Srbije i uništavanje Srbije. Prošli put sam pričao kod vas da je sve se stvari bazira na ekonomiji i na parama, naročito na Kosovu i Metohiji, koji ima ogromna rudna bogatstva. I dan danas ta borba traje. Trenutno neprijatelj ima prednost, ali vidite kako se situacija u svetu odvija. Pitanje je šta će biti i sledeći, i za nekoliko godina, jer se događa i jednostavno dešavaju se vrtoglavom brzinom. U celom svetu. Da, rekao si. To je što se tiče Banjske, eto rekao, ako ste me pitali koja krivica znači, moje lično mišljenje je krivica domaćih službi, naravno umešane su tu i strane službe,
Mislim da ovaj državni vrh gore nije znao za to, određeni delovi, neki su možda znali, ali iznenađen je bio, ali to su već druge neke relacije. To su, znači, te naše unutrašnje muke koje imamo. Pa to je uvek bilo prokletstvo kod Srba, ako vi pogledate i prvi srpski ustanak i evo bitku na Čegru. Pogledajte zbog čega je Stevan Sinđelić digao sebe u vazduh. Kome je Karađorđe pucao u međunožje posle te bitke razočaran, Mladenu Milovanoviću. Ta srpska nesloga je, nažalost, tradicija kod nas. Tako da i dan danas to vlada i vlada će u budućnosti. Ja se samo nadam da će biti u manjem procentu nego što je sad. Da, nadamo se uvek tom našem osvešćenju i onome što četiri ocijela zapravo znače, da će to jednog dana i da se desi. Pa, svi težimo ka tome, bar da kažem, oni ljudi koji vole Srbiju. Evo, pomenuo si, dakle, ta ravnoteža da se promenila, odnosno to klatno da se pomerilo i da smo mi sada svedoci zapravo života istorije, odnosno pisanja istorije. Sada se piše zapravo istorija, ovo su momenti, odnosno dani, godine koji će ući u istoriju, sigurno će ući u udžbenike. Pratio si dosta ratna dešavanja širom sveta. Ovo što se dešava na Bliskom istoku, onako uopšteno govoreći, da li misliš da je uzrok ili posledica? Ili da je samo faza? Pa, da vam budem iskren, mogli bi to svrstati u sve tri kategorije, što si rekao. Posmatrajući, ako vi mislite da je tako, ako ljudi misle da je haos na Balkanu, ko što jest, samo pogledamo drugi svetski rat, šta se dešavalo kod nas. Koliko je bilo različitih frakcija, ubijanje između sebe, masakra. Pa pazite, ovde i dan danas traje kod nas Srba drugi svetski rat. Znači, između partizana i četnika, sve to nametnuto. Ma koliko delovalo to, kako bih rekao, teorija zavere kao da je. Ja mislim i dan danas da ovo što se dešava sad je veći jaz između partizana i četnika nego što je bio, čini mi se, 60. godina. Kroz literaturu, kroz sve. Rat kuca na vrata, mi si igramo partizana i četnika. Ja ću tu samo navesti jednu paralelu sa Ruskom revolucijom 1917. godine. Trudit ću se budem što kraći pošto trčim sa teme na temu. Naime, ko je finansirao Trockog? Pazite, vi morate da stavite na jedan kraj Trockog i Jevreje oko njega i morate da stavite na drugi kraj ko su bili njegovi neprijatelji i za vreme revolucije, pošto on hteo apsolutnu vlast. Najveći neprijatelji Trockog su bili, broj jedan je bio Lenjin, koga nije mogao tek tako fizički da uklani pa je organizovao atentata. To je lepo objasnio Vladimir Vasiljević Karpov u svom delu Generalissimus, koji je jedan od najboljih poznavalaca istorije 20. veka. Samo ću naglasiti i gledaocima. Inače, taj Vladimir Vasiljević Karpov je sam bio žrtva gulaga, bio je prvak boksa, bio je jedan od najboljih obaveštajaca i jedini čovek u istoriji koji uhvati 79 živih jezika u Drugom svetskom ratu. Proglašen za narodne heroje, bio je kažnjeničkoj četi, jedno od 1049. Napisao je delo Generalissimus, koga ja jako preporučujem gledalcima, jer će im mnogo biti jasnije šta se dešava sada u svetu na osnovu tog dela. Da se vratim na to, naime, Trocki, to je bio, pod broj jedan je bio Lenin, pod dva je bio Nikolaj II. Ruski car, koga je uspeo da likvidira, i tada je bila najveća pljačka u zadnjih 500 godina, to je bila pljačka Ruske pravoslavne crkve i pljačka Rusa koja se odvijela, koja je ogromni tone zlata su prošvercovane bile preko Švedske i švedskih zvaničnika za duboku državu na Wall Streetu. E sad, samo gledamo šta se paralelno dešava, dešavanje u Ukrajini, povezano dešavanje sad na Bliskom istoku koje će sve više i više da se rasplamsava. Jer neka moje prognoze su da će Jordan otkazati poslušnost Sjedinjenim američkim državama, svi znamo sada je to saveznik. Biće potpaljivanje, pokušaće potpaljivanje Kavkaza ponovo. Znači, Turkmenistana, Tadžikistana, Kazahstana i tako dalje. Onda ne zaboravimo tu faktor Kurda, jer Kurdi broje oko 60 miliona, nemaju svoju državu. E sad, oni su, uglavnom, gde oni žive, to je prostor Sirije, prostor Turske i prostor, mislim da je Irak, da,
Saddam Hussein kako ih Irak. E, pazite sad, koja je to dvoličnost i koliko je to komplikovano. Amerikanci, na primjer, opet se izvinjam ovako i vama i gledalcima što trčim s teme na temu, oni podržavaju RKK, to jest Radničku partiju Kurdistana. Stoga smatram da će sukob na Bliskom istoku tek da krene da se rasplamsava, jer nemoguće je i ovo da su ih tek tako na prepad, a da nisu znali uhvatili Izraelci. Šta je moje mišljenje da se tu dešavalo? Ne samo moje, nego nekih mojih prijatelja s kojim vršim takođe analize. Naime, dugo su spremali za ovo Arapi. Dugo se spremali za ovo, to je podzemna infrastruktura i jako dugo građena, onda su oni krenuli, to je igra evo Vuka, ako znate, ono iz narodne basne. Bilo je x puta provokacija ka izraelskoj teritoriji, kao da će biti ofanziva, jednostavno oni su se opustili i ta kad je krenuo taj masivni udar, tad je bilo šta je bilo. Opet vi ovde svi spominju i ona dešavanja na onom muzičkom festivalu. Ako čovek malo više zagrebe pa istraži taj muzički festival gde su bili Izraelci, ali uglavnom bili su oni koji su zalagali za mir sa Palestinom, nisu bili ekstremni. Ko što je, na primjer, premijer Izraela, ne zaboravimo samo 1976. Entebbe operaciju, koja je vrhunski jedna od najboljih specijalnih operacija izvršenih u zadnjih 100 godina, kad su slobodili, tu je jedan jedini stradao izraelski komandos i to je bio rođeni brat Netanjahua, zato je nazvana operacija po njegovom imenu. I on to ne zaboravlja. Isto ko što ovde, da se vratim na ovu teritoriju, na ovu paralelu sa revolucijom ruskom, naime, tad su Jevreji smatrani da će biti, da su oni izjednačavali su sa bolševizmom i 1923. godine u Berlinu su Jevreji izdali proglas da se oni ograđuju od ovih Jevreja koji su bili u vrhu, u vrhu revolucije. Tako da su to jako komplikovane relacije koje tek treba da se ovde rasplansavaju, kako bih rekao. A opet bi se vratio tu, pošto je sve povezano. Ja smatram da istorija da je to jedna velika slagalica kao puzzle, ali čovek samo treba kad razmišlja, kad analizira, da pronađe ta dva adekvatna dela, parčeta te puzzle i da ih spoji. Pogledajmo samo i kako je nastao hladni rat. Pazite, 1953. godine, par meseci posle Staljinove smrti, Mohamed Mosadek je nacionalizovao naftna izvorišta u Iranu. Šta se tad desilo? Tad su Ujedinjeno kraljevstvo, pošto oni imaju jednu od najboljih obaveštajnih službi na svetu, je sprovelo zajedno sa CIA-om, CIA je bila samo izvršitelj, operaciju Ajax. To je svrgavanje Mohameda Mosadeka, dovođenje ponovo, pošto je izgubio moć, Reze Pahlavija, i zadržavanje tih njihovih interesa u Iranu, interesne sfere u Iranu, pošto on bio ipak sklon zapad. Pazite, Iran je imao jednu od najvećih ekonomskih stopa razvoja, kako bih rekao. Drugo, prema izveštajima iz 1971. godine, Iran je bio peta vojna sila u svetu. E, onda tu kreće 79. godina, debakl Amerikanaca i šta već. Ali pazite, svi ti konflikti su se dešavali paralelno. Evo, pogledamo 1956. godine. 1956. godine, Suetska kriza. Desant Engleza, Francuza, Naser, Suetski kanal, paralelno dešavanje, plus u Mađarskoj. Imre Nađ, Janoš Kadar, tenkovi, naša ambasada. Tako je, pogledajmo dalje. Za vreme Vijetnamskog rata, 1967. godina, šestodnevni rat, 1968. godina, operacija Dunav, jedna od najbolje izvedenih specijalnih operacija ruskih padobranaca kad su u Čekoslovačku upali. Kako su je zauzeli dan pre toga kad su došli? Praško proleće. Praško proleće. Njihovi specnaz je došli su kao civili u dva aviona. Zauzeli su sve eminentne objekte u Pragu, komande. Posle su došli ruski padobranci, izvršili desant i zauzeli su Čekoslovačku u roku 48 sati. Ali se sve to dešavalo, svi ti konflikti se dešavaju paralelno. Možda je najmanje tih paralela bilo 90. godina,
kad je svet bio fokusiran na rat u bivšoj SFRJ protiv Srba i tad su bila uglavnom dešavanja u Africi, kako bih rekao. Ipak i tad smatram, jednostavno, svi govore kako nam Rusi nisu pomogli 99. godine, kako 90. 90. je Rusija bila u rasulu, Jelcin je više nanao štete Rusiji nego što je nanao Hitler. I u ekonomskom, i u demografskom, i u vojnom smislu. Jednostavno, Rusi, pretpostavljam, a i u kontaktu s nekim Rusima, kako sam pričao, i oni se slažu s tim, oni su razmišljali, ajde nek braće Srbi izdrže taj prvi udar, a mi ćemo se odužiti i oslobodit ćemo ih kad dođe vreme kad mi ojačamo. Ruska vojska, zašto se povukla sa Kosova? Pa nisu naši dali saglasnost da ostane na Kosovu. Rusi prvo pitaju, Rusi su veliki legalisti. Znači, Rusi su nas pitali da li želite da produžimo misiju na Kosovu. Je. Naši nisu htjeli. A neko govori da je ta ruska vojska koja je bila na Kosovu i Metohiji, da nije više dobijala nikakvu logistiku iz Rusije i da oni nisu imali šta da jedu i ostalo, da smo im mi davali, na kraju su otišli. To su priče za malo decu. Za logistiku, da nemaju šta da jedu, oni možda jesu bili u težoj situaciji, jako je teška, kažem, kad su Rusi uspeli da se oporave posle 90. godina, gde je naneto više štete i kad su uspeli da izdrže revoluciju i sve one žrtve u revoluciji, kad su drugi svetski rat i Hitler, pa ne mogu sve da izdrže. Tako da su to priče za malu decu, što bi neko ostavljao strateški važan aerodrom, kao zbog hranine, nego Rusi su veliki legalisti. Ali oni su došli, znači, onakva Rusija, kakvu mi često kritikujemo, Jelcinova je poslala ipak vojsku na Kosovo, a Putinova koju hvalimo je povukla. I onda ljudi kažu, pa kao, kako sad to Putin da je nama uradio? Pa to su, pazite, to su igre i igrice. Evo, pogledajte, Putin ono kad je odlikovao Mesića. Jeste. Pa znate što ga odlikovao? Pa znate što ga odlikovao? To je, Putin je jedan izuzetan šahista. Odlikovao ga je kao signal tadašnjoj srpskoj vlasti. Odaljujete se suviše od nas. Znači, to su sve poruke. To su sve poruke. Nije to on odlikovao Mesića, znaju Rusi dobro ko se vladi. Tvoj stric mi je, tvoj stric je dosta uradio za... Uradio, da, u Stalingradu kad je bio. Inače, on je bio treći komandant te njihove čuvene zloglasne divizije. Pavičić je bio pre njega i zaboravio sam sad ime, no, budem iskren. Oni su jako velike zločine počinili u Harkovu i oko Harkova. Masovna dezerterstva su bila. A to je jedina vojna jedinica pored Nemaca koja je bila u Stalingradu i koja je zauzela taj traktorski zavod. A interesantna je priča, na primjer, iza tog istog Mesića, kako je on stradao. On je posle toga, svi znate da je bio i u vojsci jugoslovenskoj. Njega je voz pregazio. Gurnuli su ga neki službenici UDBA, jer je znao puno kao nezgodni svedok. A hteo je da priča. Tako da je ostao bez obe noge i umro je posle toga u Zagrebu. Ne znam, mislim da sam čak spominjao to i u nekoj prethodnoj vašoj emisiji. Ono što je interesantno, znači ovo što si rekao za Rusi. Znači, Rusi po mnogima, kaže, su pomrsili račune onima koji su planirali da svet ili ostane isti ili da bude još više, da kažemo, tih nekih stega. A šta se dešava tu? Ajde ovako, čovek koji je bio u Kobrama u 72. koji je prošao svašta, koji je načitan, koji ono, rezonuje odlično, da nam objasni one teorije od pre godinu dana, Rusi će do kraja godine doći do Dunava, ne znam, ili do uzeće i Harkov i ne znam, doći će, oslobodit će Kijevsko-Pečersku Lavru i tako dalje. I evo, posle godinu dana toga nema na terenu. Pa znate kako, ja sam, kad je počeo rat, a eto, mogu da gledaoci vide i u raznim svojim nastupima, ja sam govorio da je samo prva faza, da je ovo tek početak i da će ovo potrajati. Mislim da Rusi rade sve po planu. Još tvrdim i dalje da je Gerasimov genijalac sa njegovom modifikovanom Klauzevicevom teorijom totalnog rata. Zašto? Pa pazite, sad Rusi da osvoje Ukrajinu za godinu dana. Koliko bi njima trebalo posadnih vojnika? Trebalo bi milion vojnika da budu posadne trupe u Ukrajini, jer to je velika teritorija. Da, kontrolišu, da. A drugo, uzmimo u obzir Bespeku i ukrajinski gerilski pokret,
koji je bio i posle drugog svetskog rata. Pazite, do 60. godina je Sovjetski savez muku mučio sa ukrajinskim nacionalistima i Bespekom. Bespeka je služba bezbednosti ukrajinskih nacionalista u drugom svetskom ratu. Mislim da sam isto prošli put spominjao, to i Popelj spominjao u njegovim knjigama i njegovu borbu koju je bio Ukrajinac, a načelnik, odnosno zamenik komandanta u prvoj gardijskoj tenkovskoj armiji Katukova, i tu i on je bio Ukrajinac, ali jako lepo objasnio u svojoj trilogiji borbu protiv te bespeke ukrajinskih nacionalista i njihovih procedura, zaklinjanja i kako dalje. Ništa se tu puno nije promenilo. Imali bi jako velike probleme Rusi s gerilskim pokretom. Jer i posle drugog svetskog rata, pogledajte broj, neću sada se ponavljam, prošli put sam pričao kod vas, ukrajinskih nacionalista koji je radio za CIA. I kako su organizovali, pa čak i sam Gelen je to operacijom Vukodlak jasno precizirao kako treba gerilski pokreti na području Evrope. Tako da bi, to je jedan razlog, znači broj posadnih vojnika, broj dva gerila, broj tri treba davati penzije, plate Ukrajincima, treba hraniti to. Rusi se trude što više da uništavaju industriju. Ja samo, vidjet ćete kad dođu do Dnjepropetrovska. Dnjepropetrovski je bio jedan industrijski centar gde su i rakete proizvodile, bio zatvorni grad za vreme SSSR. Sumnjam da će tu biti nekog velikog uništavanja strane Rusa. Zašto? Pa trebaju im te fabrike, trebaju im te podzemne strukture, trebaju mašine u fabrikama, trebaju sve. Pa sam Staljin je naredio prilikom zauzimanja Nemačke, da se fabrike što više, to jest što manje razaraju prilikom nastupanja. Kaže, treba će nam. Treba će nam mašine, treba će nam za ekonomski oporavak. To je bila najveća njegova pobjeda posle drugog svetskog rata, jer su Amerikanci planirali i njihove analitičke, da kažem, analitičari njihove, da se oni neće oporaviti naredne 20 godina. Oni su se na nivo iz 40. godine, posle 3 godine su došli. To je najveća pobjeda Sovjetskog saveza bila, veća nego jedna druga. E, pazite sad, Rusi hoće da naprave, oni uništavaju, oni ih puštaju, utvrde se, puštaju ih, onda ih unište, sad će oko Avdevke da prave omču, jednu veliku, da je okruže, a Avdevka je jedno ozbiljno utvrđenje. Je li to kraj muka za Donjeck, kao grad, što se tiče raketiranja? Zavisi, pazite, sad ima i ove Atak s rakete, Ukrajinci su dobili, ja sam pre godinu dana pričao o njima. Ovaj njihov što koriste, znači one mogu iz M270 MLRS ili M142 iz Himarsa da se lasiraju, mada oni su dobili onu prvobitnu varijantu Atoms raketa. To se zove Army Tactical Missile System. E, i šta imaju u toj njihovoj M39 blok A? Oni imaju oko, mislim da je oko 1000 ili 950, to su kugle kao veličine teniske lopte. I oni ti površinu, ako dođu u površinu oko 200 do 250 metara, oni sravni sa zemljom. Tako su i na ovaj aerodrom, Atoms rakete, gde Rusi su tu imali gubitke, da se ne lažemo odmah, i K-52 helikoptera, ali to je bio helikopterski aerodrom. Šta se, da se vratim na prethodnu temu, znači Rusi teže da Ukrajinci sami da vide dokle je to došlo, da to je taj njihov cilj denacifikacije i demilitarizacije. Da kažu, e, dosta je, dosta smo više ginuli, nema smisla. Tako da smatram da Rusi rade, jako su, ono, situacija se odvija tamo kako su planirali. Imalo je tu neuspeha, imalo je tu ruskih neuspeha, ali to je u ratu normalno, pazite. Bilo i kadrovskih nekih isto. I kadrovskih je bilo, kako da ne, velikih neuspeha i velikih pehova, ali to je u ratu normalno. I od, znate kako, Rusi sami sebe zakažu, od 41. do 43. smo učili da ratujemo. Od 43. do 45. smo ratovali. To Rukosovski je sam tako rekao. I Žukov. Znači, uče se jednostavno, a Rusi jako brže uče kroz rat. Jako brzo uče kroz rat. Evo sad vidimo i ove izjave Zelenskog. On hoće, pazite, te njegove nebulozne izjave. On je pitao evropske države da pozajmi sisteme PVO preko zime, pa da ih vrati. Što je nebuloza od izjave. Kako da ih pozajmi? Mislim, to samo Zelenski zna, eto. Koliko će da opstanu oni? Hrvati vidimo da isporučuju isto pod komandom, da su poručili da li eskadrilu ili više od toga helikoptera Mi-8. Kako bih okrenuo, da, šta je još tu interesantno, na primjer, pazite, ko je bio prvi umetnik
koji je podržao Ukrajince i Zelenskog i rat protiv Rusa. Ne znam, ne sećam se te info, ne znam osoba da sam to pročitao. Osoba srpskog porekla koja ima najjači uticaj u zapadnom svetu. Znači, jači od predsjednika Vučića i od svih drugih, on ima jači uticaj. Marina Abramović. Jel je, da, čim si počeo Zelenski, to da kažeš, je li, da, Zelenski je, na primjer, Zelenski je nju zvao da bude ambasador Ukrajine. Joj, Zelenski je, možete naći, evo. A čiji ambasador da bude? Ukrajina kulturno, da, da, kulturni ambasador Ukrajine, da bude Marina Abramović. Znači, ako ti kažeš da oni, da to sve ide po planu, do kada oni planiraju da završe? Evo, Gerasimov je rekao, planiramo onako, otprilike do kraja sledeće godine da završimo specijalnu vojnu operaciju. Mislim, to je on izjavio. Da. E sad, to može da bude i, da kažemo, onako, bačena koska. Pa moguće, zapadu. Pazite, Rusi, da. Ono, zašto da on ne izjavi? A odmah kreće na to. Neprijatelja treba obranjivati. Da, a odmah kreće kontravest, kaže, Gerasimov je izjavio da Rusija neće moći da ratuje duže od, ne znam, eto, decembra 24. A Gerasimov je prvi čovek, odnosno vojnik, kome je Amerika uvela sankcije, ako se ja sećam. Ta njegova doktrina totalnog rata, u koje se uklapa i ova dešavanja na Bliskom istoku i potencijalna neka dešavanja i u Libiji, i u Alžiru, i na Tajvanu, i tako dalje. Pogledajte sad i ovaj žitni sporazum što je Putin i Kina, to već, to dosta govori, na primjer, za neku saradnju na duge staze. Mislim da će ovo duže potrejati u Ukrajini. Imate dva velika grada koje treba osvojiti, koje mislim da to su Harkov i Odesu. Opet ponavljam se godinu dana za ta dva grada, ne bih više da elaboriram i o podzemnim tunelima i Odese i o značaju Harkova i pričao sam to kod vas, pa nek ne gledaoci potraže. Da. Jel to mora da se okruži, da pa, se ne bi razarao? Znate kako, jedan od najboljih tenkovskih komandanata u Drugom svetskom ratu je bio general Ribalko, komandant 3. gardijski tenkovski. Inače, karakteristično za njega, njemu je sin jedinac. Koliko je to odsto nepotizma bilo u Sovjetskom savjezu. Sin jedinac mu izgore u tenku, dok je on osvajao bio Harkov. Paralelno, ali ne u njegovoj jedinici. Nije htio da bude u njegovoj jedinici, jer kaže, ne može jedan, da ga ne bi bio privilegovan, kao, da, zato što je sin generala. Isto ko što je Vatutin koji je osvojio, koga su Nemci nazivali Grandmaster, on je stradao od ukrajinskih nacionalista, 4 brata su otišla u ratu, 3 su stradala u roku 3,5 meseca. E, sad taj isti general Ribalko, kad je zauzimo, nije hteo da uvodi tenkove direkt u grad, bez pratnje pešadije, zato što nije stručnjak kao ovi naši iz JNA što su radili to u Vukovaru, pa niko nije odgovarao zbog pogibije tih nesretnih vojnika. Rekao je jednostavno, okružit ćemo grad i posle će to da čiste specijalizovane trupe, ko što su bile trupe generala Čujkova. Jer taktiku borbe u naseljenom mestu, modernu, je izmislio general Čujkov u Staljingradu. I njegove jedinice elitne, te su posle koristili za osvajanje Berlina. I on je to pisao u svoje dve knjige, takođe su izdate. Jer jako dobra literatura je izdavana do 90. godina u SFRJ. Jako dobra literatura i onda smo mi to stopirali. Ne znam zašto, nažalost, ali može se dosta naučiti iz tih knjiga, jer smo mi prevodili zapadne, nemačke, sovjetske izvore i onda, znate kako, to vam je kao teorija skupova. Čitate zapadnu literaturu, to jest englesko-američku, čitate nemačku, čitate rusku i gde se ti skupovi seku, to je nešto najpribližnije istini. To tako nekako bar ja. Da, negde između, da. I uglavnom taj, to će koristiti, mislim da će Rusi to koristiti kod Avdejevke, da će opkoliti, a onda će koristiti ili Wagner trupe, ili će koristiti Kadirovce, naravno uz pomoć njihovih ruskih padobranaca. Nikako nismo videli ni jednu pobunu, nigde. Znači da je ta, neko kaže, propaganda je urodila plodom, a drugi kažu, tolika je strahovlada. Znači, nigde nismo videli, na primjer, u toj Odesi da neko kaže, ne znam, da kaže ovo je Rusija ili tako nešto i da krene ta neka gerila unutar Ukrajine, proruska. A sigurno da postoji potencijal. Naravno da postoji, ljudi žive u strahu.
Prvi i jedan od najvećih masakra u Drugom svetskom ratu je izvršen u Odesi, od strane rumunskih trupa. U Harkovu, ja mislim da dobar deo stanovništva da će dočekati raširenih ruku ruske trupe kad budu marširali. Ali samo se čeka adekvatan trenutak, pa da i ti ljudi tamo imaju i Rusi veliki broj spavača. Ko što su, evo, apropo odmah da damo paralelu ovde. Šta ti misliš da je, na primjer, nemačka služba bila jedna od najjačih posle Drugog svetskog rata u kojoj drži? Bila je kod nas. Zašto? Pa opšte je poznat onaj komičan podatak o broju žbirova, to jest špijuna, saradnika nacističke obaveštajne službe za vreme okupacije u Beogradu. Jako veliki broj je bio. Čak je bila ona kao ona šala da su Nemci govorili nemate više da prijavljujete ono. E, uglavnom, sigurno bio veliki broj, možda ne toliki. Šta se zbilo s tim ljudima koji su bili, koji su dovoljivali nemačkoj nacističkoj službi? Jednostavno, oni su se smirili 45. I jedan dan, kad je Gehlen već osnovao zapadnu nemačku obaveštajnu službu, neko im je pokucao na vrata, vi ste radili tu i tu, čekujemo nastavak saradnje. Jednostavno, svi ti, kako bih rekao, spavači su čekali nove gazde. I došle su nove gazde. I Nemačka kao država, ona je bila odlučujući jedan od glavnih faktora kao gvozdena ruka Vatikana u raspadu SFRJ. A delovalo se uglavnom i odavde. Da kažem, iz Beograda. Tako da Nemci imaju jako razvijenu obaveštajnu službu ovde. Naravno, rade za interese celog NATO pakta, jer oni su okupirani, ali i dan danas drmaju Srbijom, kako bih rekao. Kada si rekao to za Ukrajinu, koliko ima tamo ljudi koji ne samo da su to, ajde da kažemo, spavači ili da su u strahu, nego prosto im nije ni toliko bitno da li će da budu na ovoj ili na onoj strani. Koliko ima ti koji kažu, a dobro, kao, nek bude, nije bitno koja je vlast, samo da ja dobro živim. Većina, pa nikom se ne ratuje. Biću Ukrajinac, nema veze. Ma ljudi, nikom se, normalan čoveku se nikad ne ratuje, a pošten, to su ratovi kod nas pokazali uvek. Ko najviše nagrabo si u ratu? Nagrabo si sirotinje, pošten čovek. Nijedan pošten čovek ne može da izađe ni za jedan dinar bogati iz rata. Ni za jedan dinar pošten čovek ne može da izađe bogati iz rata. I tamo ima gomila ljudi kojima se nije ni ratovalo, koje su jedne... Pa evo, ja ću vam navesti jedan primer. Čovek koji neće da ratuje s Rusima. Kad sam bio ono u Hersonu. Neće da ratuje s Rusima. Pričali su mi ljudi. Mislim, svaki ljudski život je priča za sebe i tragedija za sebe. A naročito u ratu. I vi imate čoveka koji nije hteo, uopšte hteo da živi u miru sa Rusima. Jednostavno na silu su ga mobilisali, poslali na front. Šta se dešava? Paralelno za vreme njegovog boravka na frontu, ovi parkiraju buk ili strelu 10 ili šta već, neki protivavionski sistem pored zgrade gde živi ili kuće gde živi njegova porodica. Imam plastični primjer sad predstavljam. Rusi vide, aha, registruju raketa, uništavaju sistem i kuću, njemu strada porodica, on postaje najfanatičniji borac protiv Rusi. Ni kriv, ni dužan, kako bih rekao. Najveću paralelu koju bih mogao da stavim, sve su to manje više bivši Rusi. Rusi jako podsjećaju na Hrvate kod nas. To, nijedan nema sličnija ta situacija nego Srbi, Hrvati, Ukrajinci, Rusi. S tim što će Ukrajinci mnogo gore proći, zato što Hrvati, pomoć Vatikana i stranih sila i zato što su imali cilj u ratu za razliku od nas, oni su ostvarili svoj cilj. Da, mi smo to na svoj koži osetili, sve to, kako neko kaže, sukobe tih malih razlika, znači koliko to može da bude... Mnogo veći sukob neka komšija nego, na primer, sad mi, ne znam, i Kambodža, na primer. Mnogo se stvari odvija iza kulisa za koje ljudi nikad neće ni saznati. Evo, juče je bilo godišnjica oslobađanja Beograda. Jednu od ključnih uloga u toj, pre nego su Štetnerove trupe uništene, a inače te Štetnere, te njegove divizije koje su čuvale Beograd su bile elitne, a on je osvojio Kavkaz,
čak je i, mislim da je Peko Dapčić u njegovoj knjizi Za Beograd baš slikovito prikazao kako je, kad su saslušavali nekog nemačkog vojnika, pa zapitali gde si zaradio taj gvozdeni krst ili viteški krst, kaže, ja sam prvi vojnik koji je pobao nemačku zastavu na Elbrusu. E, te jedinice su bile ovde u Beogradu. A ruske jedinice su oslobodile Beograd uz pomoć novije, odnosno narodno-slobodilačke vojske, ali težište na ruskim jedinicama da su osvojili ovde. Ali tačno što neki kažu da su to većinom bili Ukrajinci? Ne, to je bio Ukrajinski front. Pazite, to kod imate sada, kažete Kruševački front, pa nisu svi Kruševljani na Kruševačku front. Mislim, navodim primjer. Ukrajinski, imali ste tri ukrajinske ili četiri fronte ukrajinske. To je, Rusi su to, imate Beloruski front, evo, Beloruskim frontom je komandovao prvi Rokosovski. Ko je bio većinom u Beloruskom, prvom Beloruskom frontu? Bili su Rusi, nisu bili Belorusi. Iako je Belorusija podnela najveće žrtve u Drugom svetskom ratu. I najveći genocid. Ali hoću da vam kažem, to su dodeljivana imena frontova po tadašnjim regionima, ne po, po... Evo, pogledajte kod nas, u Partizanima što je bilo. Pa kad kažu prva hrvatska divizija, pa koliko je bilo Hrvata u toj diviziji, koliko je bilo Srba? 95% Srba je bilo. A i ono Hrvata što se borili na strani Partizana, većinom su bili Dalmatinci. Većinom su bili Dalmatinci. Tako da te toponime, to, to ljudi, da kažemo, pričaju ovako na pamet. Ukrajinski front, pa sa većinom ukrajinski, ima to vezi. Da, video sam neki dokumentarac o američkoj istoriji koji je Oliver Stone napravio, ne znam da li si to video. I onda nisam ga gledao, da budem iskren. Pominje Drugi svetski rat i onda kao koliko je ko izgubio. Pa evo, ljudi. Pogledajte, da. I nema, nema da fali, što bi rekli. Piše, na primjer, 1,4 miliona Jugoslovena. Da, da, mi smo ogromne žrtve imali, ali Jugoslovene, Jugoslovena, Jugoslovene, da, ne Srba. Da, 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 tako ne piše. Srba, nego Jugoslovena. Pa evo, pogledajte, mislim, ta zapadna propaganda, pa evo se ta izjavio onaj Boris Johnson, kao Drugi svetski rat su dobili Zapad i Ukrajina. Što je namjerno pretencijalno. Je li ova Ursula von der Leyen, ona predsjednica Evropske komisije, ona je optužila Bjelorusa da su bacili bombu na Hirošimu. Zamislite taj bezobrazlog, to drskost, to nepoznavanje istorije. Hteo sam da vam ovog, apropo počeh za ovo, za obezbeđenje, za oslobođenje Beograda. Ima tu par interesantnih slučajeva. Naprimjer, jedan naš pukovnik, kraljevski obaveštajac, koji je bio jedan od najsposobnijih obaveštajaca, predratnih, imao je jako dobre veze, kako bih rekao, sa turskom obaveštajnom službom. Mislim da je poznavao dobro Džaverdevu, a on je bio sa Mantlom, ovim glavnim gestapovcem, dobar prijatelj, i turski obaveštajac, jedan od najsposobnijih. Pa on je čekao Smerš grupu, Smerš grupa, to je bila, to su bile specijalno oformljene jedinice Sovjetskog saveza, i da dođe, da se nagodi sa njima u zamenu za svoju bezbednost i da im da planove za oslobođenje Budimpešte. Tako da jedan naš, i dao im je, i Rusi su, zahvaljujući tom našem obaveštajcu, dosta svojih života spasili prilikom oslobođenja i Budimpešte, ali i Beograda. Međutim, posle dopao ruke OZNA i završio je na najtragičniji način, jer Rusi su mu ispoštovali svoje deo ugovora, ali OZNA mu nije verovala, tako da... Mislim, i sad se jako, jako se vrši velika revizija istorije. Revizija se vršila i zadnjih 50 godina prema nekim četničkim jedinicama, bilo onih koji su činili neosporno zločine, Vranić, Sandžak i šta već, ali se sad vrši jako velika i bezobrazna revizija i prema partizanskim jedinicama, pa se čak na spiskovima gde se našli kao žrtve komunizma, našli Vujković koji je bio komandant ovde logora Banjica, pa je bio onda onaj, Nemac je bio, mislim da je gestapovo i šta već, u Banatu da je radio, i to nije u redu. I ovaj film što smo, Heroji Hilijarda, mislim, nisu mogli da naprave film o oslobođenju Jastrebarskog. Su oslobodili, samo pročitaju svedočenje Nikole Vidovića, koji je oslobodio tu decu, ili o, šta ja znam, o opsadnim Smoluće ovde. Imate hiljadu događaja koje bi mogli da se objasne, a ne samo i da se ekranizuju, a ne... Ovo, mislim da su Amerikanci i Englezi dobro platili da bi ovde prikazali da smo mi tradicionalni prijatelji, šta već, ono, vuku jagnjeće kože. Da, mnogi govore da se ništa ne dešava slučajno,
ni u kojoj sferi, ni u sportskoj. Ne. Ni pa evo, pogledajte Čavića kako, pa najveća krađa u istoriji sporta je bilo što su Čavića pokrali. A inače, ljudi malo znaju, taj isti Čavić je služio vojni rok, došao je čovjek, iako imao pasoš da služi vojni rok, služio ga na vojnoj akademiji. Svaka mu čast. Momčina, lal mu vera. Pravi patriota srpski. Jeste, on je bio spreman zaista da izgubi sve. Pravi srpski patriot, a mi takve ljude ne cenimo, nažalost. Ne samo da ne osvoji prvo mesto, što se vidi da je prvi stigao do cilja, nego čak i da mu se posle oduzme medalja, zato što je rekao ono što misli. Jeste, dakle, svaka mu čast. Da. Koliko sad može jedan čovek, na primer, evo, u Africi smo imali ovo dešavanje u Nigeru i svi su mislili da će početi ta neka tamo isto operacija. I čak Nigerija je bila kao viđena, kao zemlja koja će najviše da pomogne tom udaru na Niger. Vidimo da se ništa ne dešava tamo. Da li se takve operacije sprovode širom sveta da se, na primer, nešto što može da bude rizična neka zona, da se predupredi. Naprimer, sad neko kaže, Rusi su poslali, ne znam, svoje ljude u Niger i oni su tamo završili posao i neće biti napada na Niger ili u Nigeriju ili gde god. Da se to predupređuje. To su sve posledice obaveštenog rata. Jer taj obavešteni rat iza kulisa, koji ja volim da ga zovem, je mnogo, kako bih rekao, on odlučuje tok i dalje kretanje oružanih sukoba. I kako će biti? Znači, prvo se, gledaju se tu neki rezultati u postizanju tog obaveštenog rata, a on je jako intenzivan, pored Evrope, jako intenzivan i u Africi. To će biti teledirigovani konflikti, kad oni procene, jednostavno, kad jedna ili druga situacija procene da je pravi trenutak da se započne konflikt u Nigeriji ili gde već, počeće taj konflikt. Jer ništa ne počinje slučajno. Isto ko što je ovo počelo u Gazi. Teledirigovani. Da, ali ljudi ovde kažu, eto, gledaju tako, većinski su opredeljeni u svim situacijama, pa evo i ovom ratu koji je u Ukrajini, da gledaju kao, evo, ako Rusija pobedi, onda će da se podeli svet i onda ćemo mi, koji im nismo uveli sankcije, da budemo privilegovani, odnosno da će nama da se izađe u susret vezano za neke naše probleme. Šta ti misliš? Pa naši ljudi imaju tu sklonost da uvek gledaju romantično. Uvek. Kao kad gledaju košarkaške ili fudbalske utakmice, pa kad prođemo četvrt finale, oni najčešće već proglašavaju za pobednike svetskog prvenstva, pa nekako posle ispadnemo. Ljudi kod nas, pazite, moje mišljenje, mada je to grubo mišljenje, ja mislim da kod nas u Srbiji 80% ljudi ne razmišlja svojim glavom, 15% se trudi da razmišlja svojom glavom, a samo 5% razmišlja svojom glavom. Od tih 5%, pola njih koristi da bi ostvarile neke svoje materijalne interese. To vam je kao razlika, ono, ko što sad govore o reviziji, rat kuca na vrata, mi još se bavimo četnicima, partizanima. Mislim, ja bi zabranio se priča o četnicima, partizanima narednih 20 godina. Evo, istoričari, izvolite u arhive i pišite dela i posle onda iznosite narod. Jer to, ta podela nije slučajna, to, evo, ovi heroji Hilijarde, šta već, namjerno se intenzivira ta podela među Srbima na partizane, četnike. Hrvati su to rešili davno, još 60. godina, samo što je Hrvat uvek bio prvo Hrvat, pa onda komunista, a Srbin je bio prvo komunista, pa onda Srbin, to je velika razlika. Isto ko što treba praviti jako veliku razliku, i tu uvek potenciram tu podelu. Pazite, Čedo Šakot je napisao 89. mislim da je jako interesantnu knjigu Komunisti proti komunjara. I treba razlikovati te dve kategorije, komunisti i komunjari. Pa to je bilo, eto, to je bilo kao pogrebni naziv. To sam ja rekao kod Pavića u emisiji. To sam ja rekao, pazite, komunista, to je jedan čovek koji ima ideale da svaki čovek, da mu se svakom čoveku pruži ista šansa. Znači, i da onaj sin seljaka koji Juri Gagarin može da dođe do astronauta kao i sin ministra. A komunjara? Komunjara je čovek koji koristi tu parolu komunizma da bi ostvario neke svoje komplekse ili neki materijalni interes, tako bih rekao. I to je najgori sve od ljudi. Komunjara je stanje duha, a Srbijom upravljaju komunjare ne samo zadnjih 70 godina. Oni samo preslači stranke u stranku. Nebitno da li su to crveni, plavi ili žuti. Komunjara je stanje duha i Srbijom vladaju komunjare. Jedino, od 903. mogu da kažem. Eto.
Pre, i pre komuniste su bile komunjere. Znači, od Karađorđevića, faktički. E, to je neko moje mišljenje. Mislim, isto ko što smatram da je Petar Karađorđević bio pošten vladar, pravi kralj, njegov sin Đorđe, jako dobar i jako čovek koji je jako propatio nezasluženo, jako veliki srpski patriota i šteta što nije bio ovaj, on kralj. A za on Aleks... je čak i za vreme Tita normalno funkcionisao. Jeste, jeste, pa i 44. kad mu je dao onaj auto i njemu nije bilo uskraćeno ništa i on je odbio i ponudu Nemaca da bude u stvari namjesnik isto Nedića. Sad ta mene zanima to, ovaj, ta evolucija od orla do noja, znate, kako neki ljudi koji su bili hrabri u ratu i ratnici, pa onda postanu kvislinzi, kako bih rekao. Evo, Francuzima ne pada na pamet da rehabilituju Petena, na primjer. Iako je on bio, mislim da je on je komando u Verdenom, ili gde već. Da je izginulo ogroman broj Francuza, je bio jedan od velikih komandanata, ali bio, i onda su ga poštedili zbog godina i umro u zatvoru. Mi rehabilitujemo ovde Nedića i Ljotića. Nisu Nedić i Ljotić isto što i Draža, da budemo iskreni. Različite su to pokreti. Iako je bilo zločina četničkoj strani jako velikih, ali bilo i partizansko, ako ćemo iskreni, ko ne spominje leva skretanja, šta se dešavalo po Crnoj Gori, kako su dobijali domaćini, ili posle rata, ili kako već. Znači, bilo je zlikovaca s jedne i s druge strane, ali je revizija istorije neumoljiva i naročito se sad odvija ta revizija istorije, što nije u redu po nekom mom razmišljanju. A opet da spomenem šta je Tito radio, Tito je samo nastavljao politiku kralja Aleksandra, ili kralj Aleksandar to bratstvo jedinstvo i pre Tita. Da, i tad je u stvari uvedeno Jugosloven. Jugosloven, bratstvo je isto. To je, dakle, nakon... On je bio Tito pre Tito. Da. Ti si pominjao situaciju ovu u Ukrajini i na Bliskom istoku, a na Dalekom istoku, evo, vidimo da je kineski šef diplomatije Wang Yi izjavio, poručio je zemljama koje se nalaze u tom području da pogledaju kako je prošla Ukrajina i da ne bi trebalo da razmišljaju da će proći drugačije u slučaju da se okrenu protiv Kine. Tako je, da. Pazite, Kinezi imaju, oni imaju jako mudru politiku. Pogledajte samo Hong Kong. Oni su čekali 100 godina, nisu hteli vojno da uzimaju Hong Kong pre toga, iako su bili u stanju. Ne, čekali su da istekne taj rok trajanja i da ga mirno reintegrišu. Jer za, u kineskoj svesti je 100 godina samo delić vremena. Mi Srbi imamo drugačiju percepciju vremena i svesti. Mi bi hteli da sve bude za vreme za našeg života, da sve sredimo, nestrpljivi smo, kako bih rekao, temperamentni smo jako. Pazite, mi smo Kosovo povratili posle koliko stotina godina. To najbolji cvet srpstva je ginuo na Kosovo. Nije bilo uopšte nepotizma. Išao je i sin ministra i sin generala da ratuje za Kosovo s ponosom. Pogledajte koliko bi sada ljudi otišli. Otišla bi sirotinja da ratuje nacionalne manjine. Mislite da bi jedan od ovih političara poslao sina? Ne bi ni jedan. A oni bi trebali prvi da idu. A tad su slali prvi. Jedino Pašić nije slao svog sina. Svi su drugi slali. Pa je li Branislavu Nušiću u 1300 kaplara poginuo sin? Jedinac. Tako da, ovaj, Kinezi tu imaju koncepciju vremena drugačiju i pitanje je samo, oni vrebaju trenutak kad će Tajvan ga zauzeti. Zauzet će ga sigurno. Samo će gledati kada je najbolji moment, njihove obaveštajne strukture će to da procene. Šta, samo će da preuzmu Krim, vlast? Kao što su Rusi na Krimu, znači, tako će oni... Bez to su moje invazije. Neke, to su moje neke prognoze da samo čekaju moment, jer zašto da se upuštaju krvav rat? Zašto da se upuštaju krvav rat ovaj, između sebe koji je građanski i da ruše i potrebno je prvo, to su jako velike fabrike svega, to je jako je, Tajvan je izuzetno ekonomski jak. Zašto bi to Kinez rušio sam sebe? Da, i tako to da je, mislim da će biti neka varijanta Krim, neki ruski Krim. Kako su Rusi zauzeli Krim, tako će Kinezi Tajvan. To je neka moja prognoza, možda grešim, vreme će pokazati. Videli smo i neke snimke, evo, kad se pominje Ukrajina, na primjer, avioni, ovi, tu blizu, jeli, blizu ukrajinske granice, ove, međunarodno priznate, ovaj, tu ima dosta tih aerodroma u Rusiji i ovaj, tu ima i ovih, beše tu 35 avioni, koji su tu? Tu 95, mislim. 95, da.
I sad ono snima, kaže... Tu-95 je medved, to je avion koji će biti za 100 godina upotrebe. Znate da je taj avion po naređenju Staljina konstruisan i leti od, još dok je Staljin bio živ pa sve do sad, samo se modifikuje. Pa eto, i oni su stavili neke gume tamo po krilima aviona i to da... Da bi kao, da ne bi ti dronovi ovaj, koji se... Pa nisam lancili. Upoznan sa tim podatkom. To, da i onda su se ovi kao smejali, vidite kako oni čuvaju te avione, kao nisu se setili da ih ubaci u neke hangare i to. Pa da, jeste, Rusi nemaju uopšte ovaj elektroniku razvijenu i protiv elektronske uređaje, oni su jako loši. Mislim, krasuhu su našli negde tamo na ulici, pa su slučajno ovako ovaj, stavili priče za malo da... Ali pazite, te improvizacije, evo pogledamo rešetke za tenkove. Sprdali su se Izraelci i ceo svet što Rusi stavljaju gore rešetke za tenkove za zaštitu od dževelina i pošto dževelin, znate kako, ne ide direkt, nego on ide od gore i ovako. Da, i onda udara, da. Ovaj, ili od dževelina ili od BPL-a, bespilotnih letelica, dronova. Strugali su, evo, pogledajte sad na Merkava tenkovima. Pogledajte turske izveštaje. Turski izvori kažu da su do sad 33 Merkave 4 uništene. Pazite, Merkava 4 je posebno dizajniran tank u Izraelu za njihovu, kako bih rekao, konfiguraciju terena i smatra se za jedan od najboljih u svetu i za najbolje zaštićen. Ja sam skoro pričao sa Ivanovićem, juče mislim da smo se čuli, da sam ga baš pitao, jer ja kad nešto ne znam, ja pitam stručnjaka nekog. Ivanović je najbolji stručnjak ove Rusije za tankove, jedan od najboljih u svetu. Ne znam, ste ga zvali u emisiju, eto, preporučujem da ga zovete. To je jedan čovek koji ima jako puno da kaže i koji je najbolji stručnjak za tenkove, koji je bio i po zemljama Azije i u Kini i učestvovao, da kažem, u njihovoj toj proizvodnji topa i u ratu u zalivu 91. i sve. I on je opitovao, on svaki tenk zna u broju, 84. I baš ga pitam za neke Merkava tenkove. I kaže on, veruj mi, nikad nisam bio u njima, jednog čoveka koji je bio, ali u straga i dan danas od Izraelaca da priča kako tenko, jer je to vojna tajna, to je jedan od najnaprednijih tenko. E sad, Izraelci imaju tih, ja mislim, 330 i imaju 220 u rezervi, Merkave 3, koji je dosta loši od Merkave 4, imaju negde 160 i oko 650-660 u rezervi. Znači, oni imaju impozantne oklopne jedinice. A s druge strane, arapski svet ima drugačije vrste tenkova, naročito Iran, pa ćemo videti na što će to ispasti. Znači, ipak ćemo videti. Da, vidjet ćemo na što će to ispasti. Jer Izrael je krenuo nemilosrdnu borbu, ali vidjet ćemo reakciju arapskog sveta, ipak su tu sad velike obaveštene igre. Da. Na što i kako. Da, šta se dešava eto, u tom Crnom moru? To je sad postalo... Mnogo tesno područje, ispada kao da je neka bara, što bi rekli... Akvatorijum Crnog mora je uvek bio interesantan. Krim, kao najveći nosač aviona, kako bih rekao, ne samo ja, nego mislim da je Gilazanski ga tako pokojni zvao. Turci imaju to akvatorijum, pogledajte samo baze u Rumuniji, NATO baze u Rumuniji koje izlaze na Crno more. Konstanca je... I Delta Dunava. Delta Dunava, Konstanca. U Konstancu ne može tek tako turista dođe. Isto kod Debeljcevo aerodrom, tamo gde su THAAD sistemi. A THAAD su sistemi, na primjer, interesantno je i u pustinji Negev. I sad su u Poljskoj stavili. To su najmoderniji američki protivavionski sistemi. Jer oni kinetičkom energijom imaju THAAD sistemi. Tako da, ta akvatorija Crnog mora je uvek nepredvidiva i interesantna. Pojačali su, vidim, koliko kroz izveštaj, kroz analizu, Rusi su pojačali i svoje borbene jedinice, i protiv obalske, i diverzantske, i protiv diverzantske, i tako dalje. Čak i broj delfina su pojačali tamo. E sad, ta Delta Dunava je zanimljiva, već smo pomenuli to. Koje to značaj, a s druge strane, evo vidimo, malo, pa i Rumuni se uplaše od onoga što se dešava u Reniju, Izmailu i tako dalje. Po kako ne? Ukoliko nešto padne sa druge strane, a da nije već eksplodiralo na ovoj strani, moglo da iskomplikuje stvari. Pa znate kako, obazrivi su Rusi po tom pitanju dosta. A u Bazrevi su i Rumuni. Nikom se ne ratuje s Rusima. Nikom se ne ratuje s Rusima, jer je taj rat unapred izgubljen.
Mislim, i ovo što je u Afganistanu bilo, da nije bilo Gorbačova i tih njegovih reformi, Rusi su i tad kontrolisali 95% situacije. Rusi ne gube ratove. Tako da je, ne bi tako Rumuni tek tako lako ulazili u konflikt, opekli su se oni u Drugom svetskom ratu kad su ušli u strane Nemačke, pa sećamo se kako su ih smrvili tamo okolina Staljingrada, krila kako su Rumunska smrvljena i posle kako su Rusi... Da, to je bila najslabija karika. Najslabija karika. A evo opet kažem, oni su Odesu zauzeli brzo i tamo su počinili prvi ratni zločin. Ne mogu da grešim dušu, Rumuni su nama uvek smatrali za prijatelje, to je jedina država u okruženju s kojom nismo imali konflikta i ne bih želeo zbog toga da pričam. A kad odem u Rumuniju kod ovih mojih drugara maketara, bude mi jako prijatno, verujte, kao da u Srbiju da sam došao. Rumuni vole Srbe, to je, jeste da je bila rumunizacija Srba, velika, jeste, taj deo Banata i ali to je nekako, da. Ali to je nekako, to je tok istorije, generalno, dugo su Rumuni dobri s nama, ne treba pričati protiv njih. Isto ko što, na primjer, sad tvrdim, jako veliki broj nas Srba zauzima stav, neki su za Palestince, neki su Izraelci, ja smatram da tu treba da budemo neutralni. Znači, ja sam po tom pitanju, meni je odmah da kažem, meni je žao dece i žao mi je nevinih ljudi, a ostalo... Neutralan sam po tom stavu, kako bih rekao. Žao mi je Palestinaca sad, žao mi je nekih i Jevreja i sve to, ali smatram da mi Srbi treba da tu držimo neutralan stav. Evo, sad si rekao, velika greška, to je izjavio Blinken nakon što je Kim Jong-un rekao da će njegova zemlja pomoći Rusiji. Pa... Šta, kako može da pomogne? Pa, Severna Koreja, pazite, Severna Koreja ima izuzetnu vojnu industriju. E, oni imaju, inače, armijski, valjda najviše pripadnika na svetu. I najbolje specijalne jedinice. Po mojom mišljenju nekom imaju najbolje specijalne jedinice na svetu. Najizdržljivije, kako bih rekao. Jer sam dugo proučavao obuku specijalnih jedinica, ono šta rade Severna Koreja i kako im je obuka, impozantno mogu samo to reći. Drugo, imaju izuzetno razvijenu vojnu industriju, izuzetno su disciplinovani narod, motivisan, ideološki ispravnog mozga će neki ljudi to reći, ali Severna Koreja je nuklearna sila, ne zaboravimo to. I ljudi je dosta podcenjuju kod nas. Ljudi kad kažu kod nas Severna Koreja, odmah pomisli da oni tamo jedu jedne druge, da je tamo glada, nemaju šta. Ja od nekih ljudi koji su boravili u Severnoj Koreji sam čuo sasvim drugačije izveštaje. Tamo ne smete naravno ništa da kažete, diktatura vlada. Ti ako presaviješ novine sa likom Kima, ti ideš u zatvor. Ali nije baš da su tako sirotini na uređeni društvo. Drugo, sistem vrednosti im je bolje nego kod nas u Srbiji ovde. Evo, mi smo ovome, skoro su sad, pre neki dan su stavili spomenik onom štikljanom tranvestitu Merlinke, šta već, što nisu stavili nekom narodnom heroju, nekom iz rata ili spomenika. Imamo mnogo, imamo više umova koji su zaslužili spomenike to nego da stavljamo tranvestiti. Šta ko radi u svojoj sobi, nek moj sa srećom, ja nemam ništa protiv toga, ali ovo je narušavanje nekog sistema vrednosti, toga u Koreji nema. Nema ni u Belorusiji. Belorusija je po meni najidealnija država za život u Evropi. Da mogu, ja bi nekako išao tamo da živim, ali ne mogu. Belorusija? Da. A zašto? Pa zato što, pazite, pogledajte nezaposlenost u Belorusiji. Jako malo. Pogledajte sistem vrednosti u Belorusiji. Pogledajte raslojavanje u Belorusiji. Pogledajte raslojavanje kod nas, pogledajte raslojavanje u Belorusiji. Znači, velika razlika. Pogledajte sistem vrednosti kod nas, čuvanje porodice, pogledajte u Belorusiji. U Belorusiji, ja kad sam bio jednom u Minsku, boravio sam u Minsku i Singapuru. Jedini, to su dva najčistija grada na svetu. To je, Minsk nije grad, to je apoteka. Kako je srećno. I vidite na železničkim tamo stanicama kako devojke prate momke u vojsku koje idu na služavanje vojnog roka. Znači, taj sistem vrednosti, ko je muško, ko je žensko, porodice, ostao. Imate u Belorusiji, vi, ako hoćete kupite francuska vina, to košta, ne znam nijakoliko, skupo. Ali imate 50 vrsta domaćih vina koje su isto tako dobre. Pogledajte troškove infostana, to je strežije, struja, voda, gaz, koliko je Belorusiji, koliko je kod nas, u odnosu procentalno na platu. Pa će vam biti jasno zbog čega smatram da je Belorusija, da se mnogo lakše živi tamo nego kod nas u Srbiji. Ali eto, oni su pokušali da... Ja smatram da moje lično mišljenje takođe da je najmudriji jedan, ja obožavam, na primjer, predsednika Lukašenka, njegovu politiku. Pravi patriot i pravi državnik kako treba da bude. On je govorio o onome što se dešavalo, što je bio pokušaj
preokreta tamo kada je vlast u pitanju o onima koji su hteli ovu Svetlanu Tihanovskoj da jednostavno proglase predsednikom Belorusije i on je pričao da je već imao kod sebe oružje, da je to već bilo... Pa nije Belorusija Srbija, da se to dozvoljava. Ma se razno razni otpori dozvoljavaju kako već. Nije Belorusija Srbija, pazite, 99. jedini državnik koji je došao ovde i to pod pretnjom da će biti, da ne garantujemo se za bezbednost da bi ono bio Lukašenko. A mi smo uveli sankcije, mi smo izdali Belorusiju. Evo ja otvoreno tvrdim da je Srbija izdala Belorusiju. Gledamo mi kao interes, ali ovo je već ovo je ispod morala. Isto kao što smo Čehoslovačku pre Drugog svetskog rata. Pazite, kad je bilo komadanje Čehoslovačke, najveći zagovornik, pored nemačkih Hitlera, je bila Poljska. Poljska je izuzetno militantna sila. Da, i ona je dobila jedina, deo. Jedine ko je hteo da dođe vojno da interveniše, to su bili Sovjetski savez, ali mu Poljska nije dozvolila prelaz trupa. Rekao. A mi smo bili tad mala antanta u savezu za Čehoslovacima. Isto, pošto su, mislim, nikom mi nismo dužni, što se kaže, ništa ko narod. Srbi nikom nisu dužni ništa ko narod, ni Srbija. Sve što smo stekli, manje više na svojim žrtvama smo stekli, ali treba za mnoge stvari da se dozovemo u pamet. Ne treba tako, jer i narod ko narod nastupamo jako ostrašćeno. Evo, pomenuo si Belorusiju. Rusija isto dosta kompleksna država. To je civilizacija, da, nije država, to je civilizacija. Koliko se tamo isto možda neke stvari rade na silu u smislu zadovoljavanja svih, jer tu ima mnogo naroda i svega ostalo. Naravno, da. Evo, mnogi upiru prstom u Šojgu, a kažu oni ga drže, zato što je on tuvaš. Tuvaš, jest. E, pa da vam kažem za tu Tuvu, na primjer. Kad je Tuva krenula, kad je dospela u sastav Sovjetskog saveza? Pa za vreme Drugog svetskog rata. Ona je pre toga bila nezavisna. Drugo, nije zabeležen ni jedan primer da su Tuvaši dezertirali. Oni imaju posebno svoju religiju. Njima je jedino u Sovjetskom savezu bilo dozvoljeno da jedinicama propagiraju religiju. Tolerisali su im se njihovi, kako bih rekao, incidenti sa ratnim zarobljenicima, pošto su radili malo to isto kao Indijanci, ono, bilo je to i mučenje i svega, te njihovi protokoli, kako bih rekao, iz istorije, ti njihovi, imaju i dobri i loši običaj. Ali sve to njima tolerisano. Najveću pomoć procentualno, jer su oni jako mali, su davali Sovjetskom savezu. 400.000 ukupno, da. To Novi Sad. Oni su i sa ove strane kineske. Novi Sad, da. I to je, njima je dozvoljeno da propagiraju religiju, da običaje da imaju sve, jako se puno angažuju. Oni su tek za vreme Drugog svetskog rata ušli u sastav Sovjetskog saveza, preto ga su bili nezavisni manje više. Tako da Rusi imaju preko, tako imaju na sto, preko sto ima tamo i jezika različitih i naroda i svega, to je ogromna država, pa pogledajte samo Sibir koliki. Pa gledajte u Americi koliko je bilo indijanskih plemena, pa su manje više i Sijuksi, i Čejeni, i Apači su bili kao različiti narodi, jer je ogromno. E tako ti vivimo, ti su u Sibiru isto. Da, evo, oni su od toga da je Čečenija bila faktički nezavisna država. To je posebna priča. Čečenija, da... Ičkerija, to su već posebne da. Priče. Tu je Putin jako mudro odigrao. Ja se nadam, ako bude sreće ikad, pa i da mi s ovim našim lokalnim muslimanima, mada oni imaju neku drugačiju percepciju svesti, pa ne mogu da se dovedu u taj nivo u koji što se doveli Čečeni, i da shvate da im je država Srbija majka i da je čast izuzecima, naravno. I da im niko ne misli bolje nego što je ovde. A kod nas su više ostrašćeni. Kod nas su mnogo više ostrašćeni, jer to je taj srpski gen, kako bih rekao. Da. A već kod Čečena je drugačije, pazite, Kadirov je, zašto je Kadirov tako opčinjen specijalnim jedinicama bezbednosti? Pa njegov otac, nije on je bio zadužen za bezbednost oca i stradao je za vreme parade od atentata i on se osjeća lično odgovornim i on je rekao ja ću napraviti najbolje specijalne jedinice u svetu i najbolje takmičenje specijalne jedinice u svetu su Čečeni. I najbolje su opremljeni čak, najsavremeni opremu imaju i to je tamo, kako bih rekao, kasta, oni imaju ratničku neku kastu. Čečeni imaju ratničku kastu i jednostavno tu je Putin i pametno odigrao i ima tu i različiti stvari. On je rekao je koliko vaš Čečena imate u Moskvi, koliko držite restorana, koliko držite tog. Ili ćete biti lojalni i imati sve, ili vas neće biti. Pa odaberite šta ćete kad je posle završetka Drugog čečenskog rata. I ovi su videli zašto. Pa on imate ono svedočenje jednog čečenskog vojnika kad je rekao ja sam ubio Rusa u Prvom čečenskom ratu.
I u drugom sam ih ubio. Posle toga, kad su Rusi pobedili, ja sam mislio da će mi biti zabranjeno da se molim, da će mi pobiti porodicu, da će šta već, kaže, ne, pustili su me sve normalno ko što je bilo. I sad sam, kaže, verni Rusiji nego jedan Rus. Kultura način su ih pridobili, kako bih rekao. Jako mudro. Ej, ali opet, to je drugačiji mentalitet. Mnogo novca da obnove Čečenju, Grozni. Pogledajte samo Grozni kako. Da. Pazite, Grozni je bio ko Vukovar kod nas. Ali pogledajte sad na šta Grozni liči. Jeste da je to, da je tamo Kadirov alfa i omega, da ima sve i najviše ko kod nas. Pa to je kod nas bilo u istoriji. Pa i Miloš Obrenović je bio jedan od najbogatijih ljudi u Evropi. I nije imao šta imao, sve imao je moguće, a opet je i manje više izgradio Srbiju. Srbija je najviše izgrađena za vreme Obrenovića. Posle Nemanjića, ajde da govorim. Najviše izgrađena za vreme Obrenovića. Sve. Od Srpske akademije nauka i umetnosti. Pogledajte samo oficire ove Vojvode. Pa gde su oni školovani za vreme čije? Za vreme Obrenovića. I Stepa i Mišić. Kad je formirana obaveštena služba u Srbiji? Živoje Mišić je za vreme Obrenovića. Sve od srpskih državnih železnica, Akademije nauka i umetnosti, sve je to bilo za vreme Obrenovića. Najbolje, jako, kako bih rekao, pametna dinastija koja je vladala Srbije. Za Čečene, eto, interesantno to što ti kažeš, taj kult ratnika i ostalo. Mnogi govore da je to dobro odigran potez, inače Rusije, da prikaže svetu da, evo, rame uz rame se bore muslimani i pravoslavci protiv Zapada i da je to onda poruka, jeli? Pa pazite, Putin hoće da obnovi tu družba narodov za vreme Sovjetskog saveza. To je varijanta Sovjetskog bratstva jedinstva. S tim što su tamo Rusi imali kao najveći narod glavnu ulogu. Morao je ruski da se zna, isto ko što je trebalo kod nas, Srbi da imaju, jer na srpski bajoneti su doneli slobodu i Sloveniji i Hrvatskoj, ali opet i od njih se može naučiti. Pogledajte samo ekološku kulturu Slovenaca, pogledajte nas. Nisu to nama krivi ni Amerikanci, ni Englezi, ni Nemci, što mi prljamo državu, što nam ekološka savest nula. Ili zbog nepotizma ili korupcije, to smo krivi sami sebi. Ali opet, generalno gledano, mi smo im doneli slobodu, tako su i Rusi drugi. Ima, ruski je bio glavni jezik i sve je bilo podređeno s Ruskima. To je okej, poštujemo vas i vašu nacionalnost i sve drugo, ali glavni je ruski jezik. E, sad to Rusi rade, tu Putin ponovo tu družbu narodov jako pametno organizuje. Jer pazite, tamo je glavni cilj Šelenberga i nacista je bilo da izazivaju te nacionalističke pokrete. Zato su oni forsirali Ukrajince još 20-30 godina, to sam pričao u tvojoj prošloj emisiji. Ili pogledajmo Bronislav Kaminski, koji je Rona. Imao si Rona armiju. To je u Belorusiji bilo. I to koji nije ni Belorus bio, pa je on tamo, te beloruske pokrete. I dan danas i u ovom ratu imate jedan četvrti bataljon Belorusa i Čečena koji ratuju na strani nacista. To je meni apsurdno. Mislim, nema veze s logikom, ali to samo pokazuje da mnoge stvari trenutno nisu logične koje se dešavaju u svijetu. A šta bi Rusija pristala kad je Ukrajina u pitanju? Kakav status? Ma nema to više pristajanja. Rusi su 8 godina... Ili šta će ona da predloži? Rusi su im dali sve, 8 godina su im dali šansu. Od 2014. godine su oni u ratu, oni ubijaju tamo ljudi. Jednostavno, oni su uvukli Rusiju u ratu. Rusima je više prekipelo i rekli smo, sad idemo do kraja i kraj priče. Dotle to, zauzimamo doviđenja, dali smo im šansu. Sve su mogli, ako je ko igrao fair, igrala je Rusija fair. E, sad je više ono što se kaže prekipelo, sad idemo do kraja. A šta znači idemo do kraja? Znači uzimamo celu zemlju i postaje deo Rusije? Pa, da li će to biti, jedan deo će sigurno da se biti aneksira Rusije, do Dnjepra sigurno, a da li će ostatak biti papet država neka pod uticajem Rusije, kao neka tampon zona, ili će biti deo Rusije, to ćemo videti. Ali, kako bih rekao, sigurno je da će biti pod ruskim uticajem i kontrolom. Kao što su ranije bio Varšavski pakt, pa je bilo po kontrolom, i bit će ta neka tampon zona, da li pape država. Neki kažu možda da će Poljacima dati Lavovi ili taj deo Galicije, Mađarima da su obećali jedan deo i Rumunima, ali o tom potom prepustimo događajima. To se opet razvija i situacija u svetu. Znate, rat je jedna velika trgovina. I drugi svetski rat je bio trgovina od Teherana pa najviše. A male države su za potkusurivanje. I Jugoslavijom se trgovalo u Teheranu. Aha, 50% uticaja će biti Čerčila, 50% Staljinom, ko što u Grčkoj bilo 90-10%, ili kako već. Tako će i ovde se trguje. Znači, uvek će biti yin-yang, kako bih rekao. Nikad neće jedna sila da dominira svetu, to je Amerika pokušala zadnjih
20 i nešto godina, ali se za to vreme paralelno razvijala i Kina. Pazite, carstva dolaze i odlaze. Ko je kad, ko sad spominje kraljevstvo, kraljice Teute ovde, ili ko je već bio, koliko je Asirci, ili šta je već, koliko je naroda, Kartaginjani, koliko je naroda iščezla i tih sila. Tako će i ovde da bude. Da, ali da li će ti ljudi da pristanu, na primer, što si ti rekao, taj gerilski pokret i ostalo? Sila Boga ne moli. Gerilski pokret može da bude, ali sila Boga ne moli. Zavisi s kojim će se stepeno oni suočiti sa tim gerilski pokret. I kako će ovi da objasne da su izgubili? Da kažu, evo, izgubili smo, Rusi su uzeli Ukrajinu. Pa znate kako, ko mislite da će da objasni? Zapad ili Ukrajinci? Ili će da kažu, evo, pobedili smo, nisu ruski tenkovi, na primjer, u Lvovu ili, ne znam, u Vinjici. To je, ipak je opstala Ukrajina. Ali neće da, neće reći ostatak, kakva Ukrajina. Pa bukvalno. Da li to, to način? Pa to se manje više i kod nas radilo. Izgubiš teritoriju i prestižku pobedu. Nije pobeda. Ako je tuđa čizma, to nije pobeda. Tu. Nije zauzo celu državu, ali zauzo taj deo i pobedili smo. Nismo mi pobedili, nego smo delimično izgubili. Ja to tako gledam. Nije pesimistički, ali... Dogod je i bilo koja strana čizma na teritoriji Srbije, mi smo za... Moje lično mišljenje, mi smo kupirani. Tako će oni da razmišljaju, neki će Ukrajinci tako da razmišljaju, ali Rusi imaju tu snagu i tu pamet da asimiliraju sve te Ukrajince i da asimiluju i da im garantuju njihov taj nacionalni identitet, a opet da budu lojalni Rusi. Isto kao što rade se sa Čečenima. Znači, kako smo malo prespomenuli Čečene, vrlo verovatno će tako i sa Ukrajince da uradi. Jer ovima će da doja da nikom se ne gine. Jedan moj drugar koji je ostao u Kijevu, i kada je sve ovo počelo, on je i dalje u Kijevu. Ono što je on govorio pre ovog rata je sad potpuno drugačije. I ja na njemu mogu da vidim, na primer, da je ta neka vrsta indoktrinacije dala rezultata, da kada je počelo sve, ja sam ga odmah nazvao i pitao sam ga da li dobro, šta se dešava, i on je meni rekao da je Putin poludeo i da želi da Ukrajina ponovo postane vazalna Rusiji. I ja onda nisam baš toliko znao kao što sad znam, pa sam ga pitao, a kad je to bila Ukrajina nezavisna? I on mi je rekao, kaže, između dva svetska rata. I onda sam ja pogledao i vidio da je to jako bilo kratko trajno. To je kratak period bio. Da, i da, i da se to uopšte ne, da kažemo, to može da se smatra da je bilo država i ostalo, ali bila je država, evo, bio i Kurdistan država, onda imali smo... Pa neki, neki će smatrati u budućnosti da je Kosovo bila država, da ga ne zauzmemo ponovo, pa eto, ono, mislim, da. Neki će ne. Tako da... Tibet je bio država Tibet i tako je bilo, dalje. Ima gomila tih država koje su bile, pa nisu više. A o ovom tvom drugu, pa znaš kako, ništa to nije to. Bar pritom imamo, on priča ruski. Da, bar mi imamo iskustvo. Pa evo, Zelenski. Zelenski je sam govorio za sebe da priča ruski. Jevrejne koje priča, on je iz rusofonskog područja, da se priča ruski jezik i sve. I tek je kasnije onda, ono, Ukrajinci, pa u što se pretvorio. Isto ko što imate i kod nas, isto ko što su bili ljudi koji su održali zakletu do kraja i Hrvata i Muslimana i Mađara i Srba koji su bili lojalni do kraja u svojoj zakleti Jugoslaviji tad bila. Jugoslavija bila jedna plemenita ideja, masonska tvorevina, ali plemenita ideja, ali Srbin i jedan koji kaže da treba ponovo se zalagati da se stvori Jugoslavija, po mom mišljenju bi trebao da ide kod psihijatra. Treba po mom mišljenju da bude kod psihijatra da ide. Jedan Srbin koji smatra da treba ponovo praviti Jugoslaviju. On treba da ide kod psihijatra jer taj čovjek nije s glavom u redu, ono. Ili ne zna istoriju ništa. A što misliš da, da treba... Pa ako dva puta, koliko je stradalo Srba zbog Jugoslavije u Prvom svetskom ratu, koliko je stradalo u Drugom svetskom ratu? Nisi normalan čovjek, možda si imao ti lepu nameru plemenitu da budete zajedno, da živite. Jugoslavija je bila jedna plemenita namera, da se razumemo odmah. I uređena država, u poređenju sa sadašnjim državama, Srbijom, Hrvatskom, šta je već sve, uređena država. Jako uređena država je bila, ali to je spram političke situacije u svetu. Tad je bila drugačija, bio je dvopolarni svet. I kad tad je ta bila država, je samo pitanje dana bilo kad će se raspasti zbog, zato što nisu rešeni problemi bili. Ako uporedimo danas vojsku Srbije i hrvatsku vojsku,
Jači da li, da li možemo da... Jači smo, evo odmah ti kažem. Jači smo. Neko govori da oni imaju bolje sad ova borbena vozila i to. Da. Ako oni su Patrije radili po ovome, pa vidim hoće Leclerke da nabave Rafale, šta već, vojska ko vojska uvek. Pazite, ne bi da govorim bilo šta loše o našoj vojsci, ako ima mnogo, mnogo je veliki odliv kadra kod nas u vojsci. Generalima čast izuzetcima, kao što 63. čuo sam za njega da je fantastičan, i svi moji drugari 63. kažu da bi ginuli za njega, kako je dobar general ovaj Zonić. Meni je Talija, na primjer, 72. koji je bio, ja sam bio mlad potporučnik kad je on bio, on izuzetno stareši. Ovaj Simović isto hvale, ali za moj Silović uopšte nemam lepo mišljenje o njemu, ko što nemam ni o Ponošu. Ponošu imam najgore moguće mišljenje. I ovim drugim generalima, imate gomilu generala koji gledaju prvo sebe i svoje privilegije, pa onda gledaju vojsko. E sad, to i kod Hrvata isto tako. I što oni nisu bolji od nas i kod muslimana. Ali vojska ko vojska, što se tiče znanja borbenog duha i sve, još smo jači. Eto, odmah, ne znam da li je to odgovor na tvoje pitanje, ali... Eto. A zašto se često prave ta poređenja? A to je, znaš, a to je sam, to. To ide sam se pravi poređenje, rekao sam ti isto, ko što se taj rivalitet, ko što su Srbi u stanju da se pokolju između Zvezda i Partizana, pa se stvaraju Partizani, Četnici, uvek treba sejati neslogu među Srbima, da bi se sklonila pažnja sa nekih drugih stvari. Da bi se sklonila pažnja sa, zato što strane sile, ko što sam pričao prošli put za Trepče i ostalo, ko što su pokupovali sve rudnike, hoće da opustoše Srbiju i da se skloni pažnja od nekih domaćih zbog nepotizma, korupcije koji su zbog komunjara, eto. Da se skloni s tim pažnja. Kako hoćeš da skloniš pažnju nekog trećeg pa zavadiš, ta dvojica da priča o nekom levom, da bi ovaj mogao na miru da krade. To je. To je moje razmišljanje, odmah da kažem. Pomenuo si Kosovo i Metohiju, to, rekli smo, jeli, odatle sve počinje i tu se sve završava, kao i ovaj naš današnji razgovor. Kakvu perspektivu ti vidiš za nas na Kosovo i Metohiji? Ja mislim i uveren sam i tako treba svaki po meni razmišljeni Srbin da bude optimista i da razmišlja i da gaji decu u tom duhu, da Kosovo će biti, mora biti srpsko. Pa pogledajte samo 1912. koji je odziv mobilizacije bio kad se Kosovo vraćalo, oslobađalo. Preko 100%. Prvo su i najbogatiji ljudi su slali svoje sinove jedinice. Slali su sinove jedinice, ljudi koji su mogli da ih izvuku u vojske i sa ponosom, kad su ginuli, držali su govore, žrtvali smo za neki viši cilj. A sad evo pogledajte jednog političara koji bi svoje dete prvo poslao, ne bi ni jedan, nego bi išla sirotinja. E dogod, završit ću ovu emisiju, ovaj razgovor, ako se slažeš, citirao bih. I taj citat treba, konstantno ću ponavljati svugde gde mogu. Mislim da li je to Mauser rekao ili ko već. Kad budemo dali onima koji su dali sve za ovu državu, a koji ništa nisu od nje uzeli, i kad uzmemo od onih koji ništa nisu dali državi, a uzeli su od nje sve, e onda ćemo moći reći da imamo državu. I dok god ne budemo tako radili, crno nam se piše. A ja se nadam, ja sam optimista, da će, bilo je uvek, i kako bih rekao, malodušnih Srba, ali ima još Srba, ono, još ima ta iskra koja postoji i koji će jednog dana dovesti u red, pa ako se ne povrati za vreme, eto, mi smo, što se tiče ispisnici generacije, ali ako za nekog našeg života se ne vrati Kosovo, doće neki bolji Srbi posle nas, pa će ga vratiti, ali sam uveren da će ga vratiti. I Kosovo, i ujedinit ćemo se s Republikom Srpskom, i Bosna, ko što nam pripada, i Crna Gora, ko što nam pripada, i sve, to je jedan savez srpskih zemalja da bude, i to je moj ideal u životu. SSSR, Savez Srpskih Republika. Da, da, samo što je sa dva. Da. Sa dva sve, nije kao ovaj sa tri. Pa da. Dobro, da, ovo su, neko odlučuju posle, kad napravimo to, onda neko odlučuju da li će biti ili neće, to treće jesi. Da, da, da li će ta zvezda biti crvena, a ajde i ovo da te pitam, ta, mi smo imali tu crvenu zvezdu, sad da idemo pitaš, ka žutoj. Kad mi pitaš za crvenu sad zvezdu, idemo... ja sam zvezdaš ovako vatreni, pa, tako da mi je crvena zvezda uvek draga. Jasno, jasno, da. Ali mi smo imali tu crvenu petokraku. A Rusija još imaju na avionima, jedno na borbenim sredstvima imaju crvenu petokraku. I Amerikanci imaju petokraku. I imaju belu. Belu tu, da. Ali evo nama, mi sad jurimo neku žutu petokraku.
dalje nam kuće odnje, što se kaže, na te žute petokrake. Imali šanse ikada da se to, da, da oni nas prime u to članstvo, ili je ovo slušajte, samo igra neka? I kad prime, i kad, i ako nas prime i prime, oni će imati poseban neki klan. Vi mislite, evo ja sam živio u Londonu 2,5 godine, radio sam u Cityu, živio sam blizu St. Paul katedrali, imao sam tamo neki fin administrativni posao. Ovaj, mislite da oni tretiraju, pa kad odete na aerodrom, tretiraju Bugari i Rumune isto kao što tretiraju Nemci i Francuze. Uvek postoji taj klub bogatih država, a ostale su svi manje bitni. Nikada ni nas neće gledati jednake, niti planiraju. Ostalno što bi mi, mi smo toliko bogata resursima država, Srbija mogla da živi od poljoprivrede i turizma. Da nema potrebe, treba praviti trgovinu sa svakim. Ja se prvi zalažem trgovinu u rejonu, u regionu. Ne moramo mi da se volimo s Hrvatima, s Somalima, daj da trgujemo s njima. I njima i nama u interesu. Što da ratujemo? Dajte da trgujemo. Ali ove velike sile, ono, kako da krenu, okrenimo se sami sebi, okrenimo se drugom sistemu vrednosti, porodici, pa će nam bolje biti dalje, za sve drugo. A nikad narod nije bio sebičniji i korumpiraniji nego što je trenutno sad. I sve je to pod uticajem Zapada, da bi lakše vladao drugim narodima, pod uticajem nekih novih subkultura, jer kad hoćete da uništite jedan narod, šta prvo uništavate kod njega? Koji je taj osnovni stup koji postoji? Nije ni vojska, nije ni crkva, nije ni zdravstvo, nije ni prosto kultura. Kultura je osnovni. Pazite, Čerčilu kad su predložili da se sreže budžet za kulturu u sred bitke za Britaniju i pre toga, na uštrb vojske, on je rekao ne, šta ćemo onda braniti? Tako da, kad malo krenemo više kulturi, kad se okrenemo malo više sebi, bit će nam bolje. Ne možemo mi ni da očekujemo ni od Rusa, ni od Amerikanaca, ni od ovih, ni od onih, da će pomoći, mi treba sami sebi da pomognemo. Eto. To je to. Hvala ti mnogo, Milovane, što si bio naš gost. Hvala vama, bilo mi je zadovoljstvo. I nama, i sigurno i gledaocima, i vidimo se ponovo. Evo, ja ti predlažem da ti možda počneš malo i da pišeš, da, da... Pa već pišem, već pišem, ovaj, nego me radim trenutno privatno, kako bih rekao, kmetujem koji svi Srbi, pa ono malo s vremenom, ali pišem intenzivno, bit će uskoro. Eto, jednu knjigu, zbirku poezije sam napisao, bit će uskoro objavljeno, ali radim i ovako na jednim ozbiljnim delima, kako bih rekao, baš o ovoj tematici što smo pričali. Da. Eto, donesi nam i tu poeziju sledeći put, da malo to vidimo, pročitamo. Da. Hvala ti još jednom. Hvala vam. Hvala i vama, poštovani gledalci. Vi ste gledali intervju produkcije Balkan Info. Prijatno. Hvala svima koji verno prate naše emisije i žele da pomognu u radu naše produkcije. Možete nas podržati simboličnom donacijom ili kupovinom naših proizvoda na sajtu balkaninfo.rs.